Poštovani gledalci, dobar dan, dobro večer, dobro jutro, zavisi u kojem nas delu sveta gledate. Ja sam Vanja Bulić, emisija Reč više. Moj gost, doktor Dragan Simeunović, profesor Fakulteta političkih nauka i još mnogo toga. Jel? Kad se kaže još mnogo toga, šta bi moglo da se nabroje da se gledalci uplaše? Ništa zapravo što se tiče straha, nema razloga. Možda bude zanimljivo da... Pa, ja nisam hteo da budem klasičan naučnik. Kad profa, sam, što bi rekao. Profesor, kad sam bio mali, uvijek sam bio rastrgnut između dve stvari. Jedna je, pošto sam odrastao na Novom Beogradu, koji je bio ambijent, koji je bio... Novi Beograd je bio avantura i odrastanje je bilo... Imao si detinjstvo Tom Sawyera. Jest, odrastanje je bilo avantura. Ja sam odrastao u Šest Kaplara, gde koje je bilo jedna vrsta ostrva u tom trenutku. I ostrvo na ostrvu? Ili ovaj Beograd rastao na pesku? Na pesku i oko njega pesak i do opštine ništa, sadašnje. A i opština nikla, u stvari, kasnije. I onda je to odrastanje bilo specifično, kao u nekim getima, ali istovremeno peške se prelazilo do Terazija, preko mosta. To je bilo prosto formiranje ličnosti u tim godinama, nekim 60-im, 70-im, kao dete ili kao mladić. Na Novom Beogradu je odista bilo nešto specifično. I kad sam počeo da studiram, i kad sam završio, također nisam bio siguran, upisao sam i pravo i političke nauke. Jer celo moje odelenje iz 9. Beogradske gimnazije upisalo prava, ali to je bilo pretežno žensko odelenje, društveni smer, pa zbog odelenja, zbog drugova, drugarica sam upisao prava, a političke nauke je bilo nešto novo, bilo je drugačije, bilo je interesantno. I kasnije, kada mi se ukazala šansa da budem nastavnik, odnosno asistent na fakultetu, ja nisam hteo ni po izboru teme, ni po načinu života da budem klasičan profesor koji samo ide u biblioteku, čita, dobije brzo dioptriju, naočar i sve ostalo, što nije strašno. Ali... I nadimak, je li imaš nadimak na fakultetu? Pa studenti onako generacijski, par generacija ili zovu Simke, pa pojave se ljudi sa sličnim prezimom, pa onda i njih zovu tako. Ili ti nadimci su zapravo više generacijska slika, duh par generacija. Kako su te osjetili i prepoznali, u stvari, po tome ti daju nadimak? Da. Svojevremeno, kada sam bio vrlo mlad, bio sam i mršav, i onda su, a nosio sam bradu, a Dragan Veselinov je predavao u to vreme, moj dragi kolega predavao je ekonomiju, njega su zvali Marks zbog brade, a mene su zvali zbog izgleda Isus. Ali to je kratko bilo, jedno dve godine. To se danas, na primjer, ne seća. Ne sećaju se studenti tih generacija. Tako da je, dakle, ta neka vrsta razapetosti uslovila kod mene između tog jednog socijalnog okruženja i realnosti kakva je bila, a ona se na Novom Beogradu odlično prepoznavala. Znaš šta sam u stvari, da li si u tom detinjstvu mogao da prepoznaš sebe, ćeš biti stručnjak recimo za terorizam, nekog koga pitaju uvek kada je reč o terorizmu, da li si tada mogao sebe da prepoznaš ili si bio nešto drugo, to je deček? Ne, nisam mogao da prepostavim. Bio sam uvek sklon čitanju knjige. Dao sam neki moj prvi intervju, taj takozvani wunderkid intervju u 4. godini. Umeo sam da čitam, pišem latinicu u 4. I to mi je bilo suđeno da budem vezan za medije od te 4. godine pa ovamo i u srednjoj školi i naprosto u srednjoj školi me angažovao Jokić, jedan vrlo popularan reditelj toga vremena, za pravi dugometražni film. Pa sam ja opet nekako, stalno su me htele i kamere i mediji, pa kad sam trenirao sport, boks u Radničkom, što je u ono vreme bilo normalno, a sad zvuči nenormalno, u to vreme opet bila neka reklama, Zelengora je snimala reklamu za svoje trenerke. Danas Zelengora ne postoji. Opet sam ja izabran i onda sam bio u onom čuvenom filmskom žurnalu, što današnje generacije nemaju pojma šta je, a tada je to bila kultna stvar. Dođeš u bioskop, gledaš žurnal. Pa kakvi žurnal je bio važniji od filma. Ali počinje gde je Tito bio, što je otvorio, zatvorio, poslao telegram, primio. I biti zajedno s Titom u žurnalu, to nije bilo uopšte malo. Ajde se vratimo na Jokića, jedna interesantna ličnost. Zaista interesantan. Da, veliki reditelj kome tadašnji režim nije dao šansu da snimi film. Film je bio prosto preteča onih serija koje će kasnije biti jako popularne, kao Grlom u jagode. To je bila jedna lepa, topla priča o životu mladih u Beogradu. O jednom običnom životu, ne kriminalci sasvim, nego mangupi.
Mangupi, ono, prosto duh Beograda, jedan urbani film i Jokić je u tom trenutku imao sve nagrade moguće iz dokumentarnih filmova, radio emisije i Duna Film je trebalo to da snimi, odličan snimatelj je angažovan koji je, sjećam se, za neke scene išao čak u Makedoniju da snimi Behar, što je pokazuje njegov zanos da, u to vreme i sve. Metafora je vrlo bitna u filmu. Odnosno, Ali Grudić, veliki glumac, Slobodan, je trebao da tumači jednu glavnu ulogu, kao i Seka Sabljić. Da. Međutim, film se naprosto nije dopao onim čuvenim komisijama koje su tad sekle Crni talas. Ja sam trenirao tada boks i prosto bilo je ono da budem neka vrsta sebe, da budem običan, nestašan dečak sa beogradskog asfalta, koji je bio simpatičan sa tim štosevima, recimo, sećam se, u filmu ima tako jedan štos da u Knez Mihajlovoj gužva, par dečaka čučne i onda svi počnu da oko njih se skupljaju prolaznici i stvori se ogromna gužva, a na kraju kamera ulazi i na kraju snimi jedno obično dugme. Dakle, mislim, bilo je ti simpatični. Ježi, kad ste pomenuli, dakle, gospodin Jocić, on je prvi u naš film uveo golo žensko telo, Milju Vojanović, sa Pavlom Nikom. Oboje nove građane. Da, mislim da je to bio film koji bi mogao da bude ono hit u tom vremenu, ali naprosto ta vrsta, rekli su da je to samo, da je to tako, eto, kao Grlom u jagode da ste imali u malom i meni se ništa nije desilo. Ja sam, samo se sećam jedne stvari. Tada je bio neki časopis Mladost za omladinu i svi ti naturščici koji su bili angažovani, sećam se, snimali smo neke scene gore na tvrđavi, Zemunskoj, to je bilo interesantno, jel da, na ovaj kuli. Gardoš. Ja sam morao za te potrebe, pošto nisam nikad pušio cigare, ali morao sam za potrebe filma da naučim da baratam cigarom, tako da je prebacim, da je stavim opušak unutra i da je vratim. To je bilo u tom vremenu. Kao u francuskim filmima. Kao u francuskim filmima. To sam morao i to sam baš izveo uz pomoć Ali Grudića, to mi je jako dobro išlo. Mogao sam budem odličan pušač. Ali nisam postao. Jer si bar ono lulaš danas, nisam. Ne, ništa, da. To je statusni simbol pomalo. Ali ovo je interesantno, kad si pomenuo svoju gimnaziju, to je 9. Beogradska i uhvatio si deo školovanja sa Zoranom Đinđićem, vi ste generacija. To je kultna gimnazija, Zoran Đinđić je samo jedan od velikih likova, jedan od velikih likova je Vanja Bulić. Ja sam bio u toj školi. Tu je puno uglednih ljudi završao 9. Ona je bila jako stroga, kao što obojica znamo. Da, da. Te starije generacije, mislim, tvoje su još gore prošle. Jeste, direktor Velja Milošović stane i gleda dužinu kosica. Je bio prosto čovek koji je bio jako strog, jer je bio upravnik zatvora. Pa je doneo sa sobom patrijarhalni crnogorski mentalitet. Pa je došao na pravo mesto. Gimnaziju su, kao što znamo, u ono vreme zvali Bastilja. Jeste, da. Ona je, zahvaljujući njemu i tom imidžu koji je stvorena, već decenijama od tog vremena, od 60-ih do danas, sve vreme ili najbolja ili druga. Ona nikad nije bila treća po kvalitetu, znači sve vreme se držala kao najbolja ili druga, ali ja sam nedavno prilikom prostora gimnazije pogledao, bili smo zajedno, i pogledao sam neke papire, neke statistike, procenat đaka koji je padao na popravni, vrlo dobrih, pa i odličnih, je nezamisliv danas. Zamislite vi u ono vreme, đak koji je vrlo dobar ili odličan, pada na popravni, ima normalno jedan ili... To je danas nezamislivo. Danas se namesti. Ne, danas se sve to lako prolazi, danas se gleda da se ugađaju ocene roditeljima, nije važno znanje, a tada je bio akcenat na znanju i bila je disciplina i... Poštovao se profesor, što je bilo... Poštovao se profesor. Ono što je Zorana Đinđića učinilo drugačijim odmah, jeste, on nije završio celu devetu, tu su razne su napisane i knjige o njemu i mnogo se pričalo, stvoren je kult ličnosti, ali mnogo je neistine o Zoranu Đinđiću ispričano i najsmešnije je kad pričaju neki ljudi, ima ih i sa mog fakulteta, kako su bili prijatelji s njim. Zoran je bio vrlo specifičan, on zapravo nije imao prijatelje, on je bio čovjek koji ima mnogo poznanika, ja ne verujem da on imao jednog pravog prijatelja, imao je jednu emotivnu distancu prema ljudima, ali je bio veoma pametan. Bio veoma pametan i po meni, kada bih rekao šta bi bilo najbolje da je bio, bio bi odličan profesor.
da je bio odličan profesor, on je to i voleo. A, naravno, profesor filozofije. U tom trenutku, kad je on je završio u stvari samo dva razda gimnazije, mi smo bili generacija, on je 52. ja sam 53. godište, pošao sam ranije u školu, zbog tog wunderkind intervjua i tako bilo mi je u prvom razredu jako dosadno. Zoran je tu te dve godine prosto proleteo kroz gimnaziju. On, ne zbog pameti, on njegova glavna osobina, mnogo je pametnih ljudi oko nas. Kad se okrenu, pa ko nije pametan? Većina ljudi su pametni. Zapravo oni koji nisu pametni su retki, njima se rugama jer su drugačiji. Kako da koristiš tu pamet? On je imao neku vrstu socijalne inteligencije, on nije poštovao autoritete, ali na jedan način koji je bio za njega specifičan. Recimo, on je odmah bio sa nastavnicima na ti, što je meni dan danas nezamislivo. Ja kad sam pre par godina video mog veoma starog profesora matematike, koga smo zvali Nuša, kako stoji na nekoj autobuskoj stanici kod Bežanijske kose i prepozna ga jer je bio vrlo specifičan, ja ga nisam video, što kažu, decenijama, ali ja sam imao osjećaj isti kao u gimnaziji, onda ja sam se njemu obratio sa vi s poštovanjem i pitao ga da ga povezem, ja sam znao da o mene ne može da se seti, ali ja sam hteo da budem ljubazan, da nešto učinim. I naravno sve na vi. Ja sam se ponašao kao da sutra ujutru imam pismeni iz matematike. Vrlo pažljivo i vrlo onako što kažu dirljivo prema njemu. On je naravno odbio, rekao je ne. Ja sam rekao ja sam vaš đak. Kaže ne, ako ste đak, ne. A meni se to dopalo više nego da sam ga vozio. Kaže, ako ste đak, ne. Znači kao, hoćeš neku privilegiju. Bojim se da ne pobegne emisija, a pomenuli smo onaj terorizam. Prvo, ovo je deo tvojih knjiga ovde. Da se, nisam steo stranje sve, pošto se ne bi videli. To bi bio mali problem. Ali jako interesantno, postoji jedna knjiga koja je isto vreme objavljena ovako. NATO je objavio na kineskom i u Rusiji. Čisti čovjek, NATO, kineski ili ruski? Ili si američki pa si ubacio ovo sve tri? Pretpostavljate to prati celo života. Znate šta, Srbi su narod koji strašno voli obaveštene službe i obaveštene priče. I Srbi strašno... A etikete obaška. I etikete. I Srbi imaju strašnu potrebu. To je Duško Kovačević lepo u onom jednu, u svom komadu. Balkanski špijun. Ona je u više komada, ali ima jedan taj komad kome on. Imamo strašnu potrebu da klasifikujemo ljude. Da. Svi se ponašamo kao obaveštajci. Da. Imamo potrebu da klasifikujemo ljude. Imamo potrebu da lepimo. Imamo potrebu da otkrivamo ko za koga radi. Imamo potrebu da radimo, imamo potrebu i da radimo za razne službe. I strašno volimo da kažemo on je američki, on je ruski čovek, on je, znate, mislim, ja sam mnogo putovao i ono vreme je bilo putovanja kao asistent, kad putujete negde pa se zadržite mesec dana, odmah kažu, a on je njihov čovek. Ja sad, pošto sam išao recimo u neku Grčku, on kaže, on je grčki čovek. To je smešno da budete grčki čovek. Koji je uticaj onda tu grčki čovek? Da, koja je to obaveštena služba i tako dalje. Ali, hoću da vam kažem, to, kod nas zapravo to je dokaz jedne kolektivne nezrelosti. Ovde bi bilo jako važno kad bi ljudi hteli, kad bi svako od nas hteo da bude ono što sam ja kao dete želeo, a odrastao sam bez oca u velikom periodu svog života, da budeš svoj čovek. Ja mislim da najvažnije, to je moja poruka mladim ljudima, gledajte, budete svoji ljudi, da ne budete ni američki, ni ruski, ni bilo čiji. A najmanje tati ni mami. Kad kažem to, ne mislim ni srpski čovek, nego svoj čovek. Budete svoj čovek, zato što... A onda ćeš biti i srpski čovek. Gadilo mi se kad sam bio asistent, tada su u tom vreme vladali komunisti. Komunisti mi nisu nešto posebno smetali, a nisu mi se ni dopadali, ja sam video to jedno foliranje. Iskreno smetalo? Pa ja sam, s obzirom na neki moj pedigre, da mi je pola familije bilo u inostranstvu, a pola... pola je bilo opet iz Partizana, pola, što kažu, iz građanske te sredine. Naprosto morao sam da budem na neki način nepodoban i sumnjiv. Zato nikad nisam konkurisao ni za kakav CK da radim i šta ja znam. I to sam nosio kao svoj neki mali teret. Ali prosto sam osjećao, nisam mrzao komunizam, samo sam vidio da je to jedna iluzija, jedna velika iluzija. I kad sam bio sam na političkom sistemu kao asistent kod Najdana Pašića, pokojnog velikog profesora, čiji unuk sad Đurić, koji se bavi Kosovom, i liči na njega, moram da kažem. Ja sam jednom Vinki Tomić, koja je tad bila docent, u njenom stanu na ovom Beogradu, rekao, ja ne verujem u sve to, ni u samoupravljanje, ni delegatski, ona je bila šokirana. Ne zato što bi htjela da me prijavili, nego naprosto ti predaješ to. Kako ti to ne razumeš? Kako ti to ne razumeš? Ja kažem, ja ne mogu da verujem da na Šar planini sad neki polupismeni tamo radnik u nekoj zadruzi upravlja ovom državom. Rekao, to meni jako je... Znaš ti kako su ježu preveli proleteri svih zemalja, ujedinite se na turski?
Prvo proletar, kad pogledaš u Jakli, piše Bezenjaš, ono što ništa nema fukara. To je, kaže, fukara, butum, vilajet, ortakluk. Pa jeste. Pa zamisli da vladaju oni koji ništa nemaju i koji su maltene bez obrazovanja. Sve te ideologije su zapravo neka vrsta parareligija, neka vrsta političkih religija i to sve, to je jedna ponuda. Sekte, ponude, pitanje ko je koliki vernik. I nekad je to za poštovanje koliko ljudi... Nemoj da im pobegneš od onoga. U isto vreme ti se pojavilo. Gde si sve imao promocije knjige koja ide na kineskom, u NATO i u Rusiji? Imao sam i u Pekingu, imao sam odličnu promociju u Moskvi. To je takozvani Putinov institut. To je institut za strateške studije. Si video je Putina tamo ili je samo piše? Ne, nisam. Ili samo piše Putina? Ali u principu to je jedina knjiga koja je prevedena i to jeste jedna obaveza. Što se tiče NATO-a, predavao sam godinama u njihovom centru za kontraterorizam u Ankari, koji je njihov jedini centar. I to je onda logično da i oni onda objave, oni dosta uvažavaju ono što ja govorim o terorizmu na Balkanu, oni smatraju da je to to. Ja sam, ali hoću da kažem strpljenjem, kako sam došao do toga, to je tvoje pitanje. Došao sam strpljenjem, došao sam radom. Imam običaj da studentima prve godine kad dođem i kažem, u ovoj zemlji svi kažu ništa ne možeš radom i ništa ne možeš pošteno. Ja sam sve postigao, a misli se da sam postigao mnogo, a kako ne bi sad ovih godina, ako čovjek nešto radi, nešto mora i da postigne, ali sve sam postigao pošteno i sve sam postigao velikim radom. I to je moj savjet neki mladim ljudima, radite i trudite se, ne mora... Da li te razumeju oni danas, pošto je ova generacija koja gleda svašta i čuje svašta? Ja mislim da da. Njima trebaju te moralne neke, ne pridike, nego poruke. Oni nemaju orijentire. Oni žive vremenu kada im prosto guraju razne reality show i slični programi, kada im prosto guraju ne vrednosti, nego guraju prosto prazninu, beznađe i nude im samo danas. Nema perspektive. Znate, život, ono što je, na primjer, Tita činilo velikim, je umeće nuđenja perspektive. Da, on je stalno govorio... Političari koji hoće da budu velike, oni moraju da umeju da ponude sutra. I to sutra, a ne ono sutra sutra, nego tamo neko sutra, ali koje je povezano sa ovim sutra sutra, pa to onda kad se spoji... Ispadne malo sutra na kraju, ali lepo zvuči. I onda su svi oni verovali, oni pričali što za 15-20 godina, ali šta je njega razlikovalo od Staljina, prosto zove mlade generacije? Staljin je bio realista, kao što znamo. On je rekao, svi moraju se odriču danas od dobrih stvari da bi jedna generacija što preživjela u komunizmu, što se nije desilo. Ali Tito je rekao, ok, mi ćemo ići do komunizma, ali ćemo svi uživati malo od toga. I to se mnogo dopalo. Vikendice, automobili, u ono vreme, to je sve bio plod te politike, a najviše uživao, razume se, on. On je zapravo jedini bio u komunizmu. Mi imamo u stvari da sve te ideologije... Da li je on bio svestan šta sve ima ili su mu... Više su mu se uvlačili? Ne, uvlače se svima, svi koji su ljudi na funkciji. Pa pogledajte, ko biva izabran, počinje obogotvorenje, svi se oko njega trude. Da. I na kraju... I šta on kaže? Da li će on odobriti ovo, da li će odobriti ono? Kad bih ja bio političar, ja nikom ne bih verovao od tih koji mi dele komplimente. I to je jedini način da opstanete. Pa to i Makijaveli negde duboko u svojim knjigama nosi tu poruku. Čim se okružiš laskovcima, to je početak tvoga kraja. Je li istina ono što se pričalo da oni koji su nosili kovčeg Zorana, da se po tome vidi hijerarhija u stranci, da ponome kad se okreće kolač na slavama, da se vidi hijerarhija gde ko stoji uz vođu i tako? Tamo uz mrkog do duše, ovamo uz riju. Te hirarhije su promenljive. Ja sam se prosto poigrao u svoje vreme. Kao analitičar, vratno razmišljaš i o tome. Nikada nisam bio u tim strankama koje su sada toliko popularne. Imali smo, mi i Rumuni smo imali nekoliko stotina stranaka ovde registrovanih, što je bio svetski raritet. I ovde ko nije imao stranku, nije bio ništa. Imaš svoju stranku i pečat i ostalo. Ja nisam ušao u stranke zato što sam zapravo u toj jednoj mojej knjizi od ovih ovde najavio mogućnost reiteracije, kako se to kaže na filozofskom, to je mogućnost da se nešto što se započelo kao politički ili društveni proces, pa prekinuto, ponovo vrati i da se ponovo nastavi. I kad sam ja najavio oprezno to vreme mogućnost više partijskog sistema, to je tada učinilo moju knjigu, ta prva knjiga Teorijski koreni partije, gde sam se ja bavio 19. vekom u Srba, njihovim pokušajima da nešto naprave od sebe i od političkog života. I Svetozar Marković zapravo nije bio jedan bled, mucav
lik kao što su ga prikazivali u školama, nego je bio revolucionar koga je Marks vrlo uvažavao i taj sujetni Marks je to i pokazao tako što je Svetozar Marković uštampao u svom časopisu Folkstadt radove na prvoj i drugoj strani, a Engelsove na 14. A niko nije mogao na prvu stranu sem Marksa. Znači, Svetozar Marković sa 29 godina umire, ima 17 knjiga. Imao je tajno revolucionarno udruženje. Ja sam to sve... A zašto to toliko se malo o njemu... Pa, znate šta? Kad sam došao, recimo, moja prva stipendija bila u Amsterdamu, u Holandiji. Imaju fantastične arhive. A kad sam došao, meni direktor tog instituta za društvenu teoriju i socijale Gešidenis, kako se zvao u originalu, kaže, a vi kad dođete iz Jugoslavije, iz Balkana, vi samo, kaže, ovde se pozdravite, onda nestanete, pa se pojavite zadnji dan da se oprostite. Idete u ulicu, gde su devojke u izlogu. Ali vas viđemo, kaže, po robnim kućama i po kafanama. I ja nešto u meni onako neki ponos proradim, pomislim, nećeš. I ja krenem svaki dan da dolazim, najurednije što sam mogao, i da se družim s njim. Imam vrlo interesantan tip koji je 7 puta pokušavao samoubistvo, alkoholičar, lečenim, ali s ogromnim znanjem o Balkanu. I onda mi je u stvari pokazao jedan stranac, zahvaljujući posjedovanju arhiva, pokazao mi kako smo mi blago imali ovde i društvene pokrete i sve ostalo, i da mi nismo, znate sad, evo upravo dok mi to pričamo, na Beogradskom institutu, na našem fakultetu političke nauke se priprema doktorska teza da su Srbi jedan divlji narod koji je ispekao 150 učitelja u 19. veku su bili liberali, što je naravno notorna laž. Ko to priprema? Znate šta, tu mora čovjek da bude i bolestan i mentor i kandidat da bi to radio, ali još uvek ljudi misle da mogu da žive, od pljuvanja Srba. Od svog naroda, pljuvanja svog naroda, je li? Da, svog, pa mislim da li doživljavaju taj narod kao svoj, ne znam, ali to su stvari koje, ja sam se recimo bavio 19. vekom, temeljno, od Amsterdama ovamo, uvek ono što sam naučio u Holandiji, to su dve stvari. Arhiv, jer sad recimo kad nastane ovakva knjiga, u njoj mora da bude gomila vašeg znoja i prašine, one fine, one sive prašine, kad uđete knjiga koju niko nije takao, ili dokument, ona siva, sivo plavkasta prašina koja leži na papirima, to morate da osetite u plućima i da godinama dolazite u arhive i onda može od vas nešto da bude kao istraživača. I onda se prave knjige sa ovim detaljima. Ja ću vam reći, recimo, Svetozar Marković je na tajnom glasanju Prve internacionale proglašen za jednog od prvih 15 pera, a Engels nije. Tu je Zorge, ovaj, kada se vratimo na obaveštajce, jel da je? Marks, Bakunin, još uvek u to vreme, i Svetozar Marković u tom društvu. Ima, izvijem što se prekida, ima fantastična knjiga Josipa Biškupa, sećaš se, ona, Karl Marks novinar, ne znam da li si. I ja sam tamo video tekstove koje bih rekao, ovo je prvi novinar, ovo je najbolji novinar koga sam čitao. Njegove polemike, to je fantastično pisanje. I ima i posebnu knjigu... Marks je bio genij, Engels je bio ništa. Engels je bio jedna ništarija koja je imala nešto para i Marks ga očigledno koristio. Engels je užasno mrzeo Srbe, Južne Slovene. Marks je tu bio mnogo umereniji, ali ljudi vole da zalepe to i Marksu. Ja nisam bio marksista, naprosto sam osetio da ne treba budem bilo šta, bilo kakav poklonik, bilo čega, ali smo svi bili pod uticajem toga vremena. Ti pripadaš Novom Beogradu. Ja pripadam Novom Beogradu i Beogradu uopšte. Volim Beograd i nigde nisam to da živim. Bio sam 80-ak zemalja, nigde nisam osetio to da mogu da ostanem. A kako to objašnjavaš? Ajde, u dve rečenice, šta je Beograd? Vladeta Jerotić, koji je ne samo moj, nego vjerojatno idol mnogih ljudi u ovoj zemlji, jednom prilikom smo pričali i rekao, postoje ljudi koji su biljke i ljudi koji su živa bića životinje. I ljudi koji su biljke imaju potrebu da puštaju korenje. Ja sam, evo, verovatno čovjek biljka, ja ne mogu bez Beograda. Ja stvarno... Ovde ti je koren, ovde... Ovde je koren. I to pokazuje da sam živao u više ulica u Beogradu, a kad me je pitala novinarka politike koja je imala jednu lepu rubriku Ulica koju volim. Moja ulica. Moja je bila Johna Kennedy. Ja nisam izabrao jednu ulicu gde sam živio ili gde sad živim. Ja sam izabrao Nemanjinu. Jer je opšta, jer je svačija, jer je blaga. Za razliku, svi vole to balkansko. Balkanska je surova, tako je, jel da je gruba, jedna tvrda ulica, stalno čujemo gorko penjanje, spuštanje. Nemanjina je blaga, ona lepo, lagano prihvata ljude, topla, ima puno institucija, bolnica, sve je to nešto korisno. Onako, meni se Nemanjina dopala, a nisam živeo u njoj. Hoću da kažem, svaku ulicu u Beogradu osjećam kao svoju. Volim Beogradska jutra, recimo. Jutro u Beogradu ne postoji ni na Sejšelima, ni na Havajima, sve sam to obišao, ni na Tibetu, sve sam to obišao, ali ne postoji takvo jutro
ono jutro u Beogradu kad keve prave doručak i kad miriše na one prve radnje ima divna po pesma, kući, jutro na mi kafu, miriš, jutro na mi hleb. Miriše na tebi, ima predivna pesma. Beograd je nešto specifično. Ovako, ovaj deo razgovora bih hteo počne s jednim snimkom, ima ga na YouTube-u. Kako to već rade američki predsjednici, onako u beloj košulji, ona govornica, tu je ovako kao pravi se roštilj, je li ostalo, i Bush stane, kaže, ovo je početak novog krstaškog rata protiv terorizma, rekao je tako. To je pred arapsko proleće. Čini mi se da odatle sve je krenulo ovo što se događa sada. Može se tako reći ili ne? Terorizam je pojava koja je vrlo stara, ali ne toliko stara koliko politika. Ona počinje negde iz 19. veka. Ko bi nego Sloveni, prvi pravi teroristički akt su izveli narodnovoljci, ubivši car Aleksandar, i to je 6-7 puta, on je bio tvrdoglav, uveo je... To je car koji je pre Amerikanaca oslobodio robove, to je bio car koji je uveo slobodu štampe, zbora, dogovora, i čim je uveo slobodu zbora i dogovora, odmah su se naravno levičari anarhisti dogovorili kako da ga ubiju. 6-7 puta pokušavali, najzad uspeli uz pomoć generalske ćerke, kao što generalske ćerke su sklone raznim nestašucima, kao što znamo u politici. I tu uopšte ima, rekao bih, neke simbolike. Mi sa istoka, Sloveni uopšte, smo skloni da kopiramo. Ja sam negde davno radio knjigu o revoluciji. Trebalo mi par da shvatim. Boravak u Rusiji, kratak boravak, da zapravo, kao što Rusi danas govore engleski svi, su nekad govorili francuski. Oni su obožavali Francusku kao što danas obožavaju London. Imali su potrebu da imitiraju sve što su radili Francuzi. Pa i revoluciju. Neko je imitirao, gospoda su imitirala aristokrate, revolucionari su imitirali revolucionare. I oni su i ubili svog cara, izveli revoluciju samo uspešno 1917. Ja sam shvatio da je to jedna imitativna stvar. Terorizam je došao kao deo toga. Ali terorizam je uopšte potreba ljudske prirode da slabiji, to je akt očajanja, prkosa, bahatosti slabijeg. Slabije ume da bude vrlo bahat, to mi znamo. I onda, znate, terorizam je pokušaj da se nemoćnih da budu jednaki kao oni moćni. To se vidi iz reči teror i terorizam. Teror može da sprovodi samo režim, kao sistematsko nasilje. Znači teror, kada jednostavno država može bilo koga na bilo kom delu teritoriju, bilo koje vreme, nezavisno od toga da li je kriv, to je ta srodnost sa terorizmom, da ubije. Terorizam, ono izam, je u stvari sled terora. Oni kažu, pa i mi možemo da ubijemo bilo koga, bilo kada, bilo kom delu teritoriju. I šta je cilj? Jedni i drugi žele da ih se svi plaše. To je ekonomija vladanja silom. Znači, teror sa malo sile zove užasan strah, bilo u Nemačkoj, bilo u nekoj totalitarnoj drugoj zemlji. Nemačkoj u vreme rata, ne sada, razume se, u vreme Angele Merkel, ona je sad demokratska, i to rekao bih čak i previše demokratska sredina. Ali, i zato ih ove kolone izbjeglica i nastoje da obgrle, jer tamo će dobiti sve te plodove demokratije, koji možda nisu namenjeni bili svima, pa i njima, ali svejedno. Sve što je voće, može se ubere, onaj ko misli da ima pravo, pokušat će. Tako da, terorizam je nešto što sve vreme postoji. I on je postojao sve vreme tako kao neki marginalni fenomen. Meni je bio interesantan, ovo što smo pričali. Ja nisam hteo da budem samo naučnik, to mi je bilo dosadno. A nisam hteo da budem samo ni avanturista, jer mi je to bilo suviše prosto. U to vreme ja sam se družio sa mnogim, verovatno kao i ti, to je bilo prirodno da se družiš sa onim koji iz tvoje ulice ili iz kraja ne veze, ti studiraš i imaš lepe ocene, a on krade, ali vi ste drugari, igrate fudbal. Žoš, Pena, Jelušić i ostali, sve su to ljudi. Prepodne, oni svoj posao rade, ti sve. Tako je, sve su ti ljudi koji su Žor, Čikago, Žekajkula tvoj. Ljuba Zemunac, svi su ti bili ljudi sa kojima smo mi svi u to vreme potpuno normalno komunicirali. Ja ću ti reći nešto što je zanimljivo, što vratno nikad ti nije rekao ništa Zorana Đinđića. Ja mislim da njemu došlo u glave upravo to što on nije trošio vreme na te ljude. On nije poznavao taj tip mentaliteta. A hteo da uđe... Ne, on ih... Znaš, on je, kad smo bili klinci, on je nas fascinirao time što on kaže, idem u komitet, on je bio već omladinski funkcioner, idem u opštinu, znaš, to je bila opština za nas. Da, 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 to ti je gradska. Da, mi smo ulazili u opštinu tek da izvadimo ličnu kartu.
i da se vakcinišemo i onaj, od velike boginje. I opšte, onaj, opšte naravno odbranu i sam u onaj... Odsek kad te regrutuju. A on je išao u opštinu. Opština je bila kao nešto vrlo važno. I on se u stvari ponašao normalno, igrao fudbal i tako dalje, košar koji više voleo, ali kad je trebalo da on je išao tu, dok smo ti, ja i sve te naše gomile drugara... Svirali, igrali futbol ili nešto drugo. Igrali futbol i onda se družili, bar oprezno, smo se poznavali manje ili više sa mangupima, gangsterima, kriminalcima i tačno smo znali da od tih priča o njihovom moralu ili ne znam, postoji jedan procenat istine, ali postoji jedan veliki procenat mita. Zoran to nije znao. Kada je počeo kao premijer da kontaktira s njima, on nije znao neka pravila koje zna svaki klinac iz onog vremena na Novom Beogradu. A to je da su oni, da su svi ti kriminalci jako sujetni. I da ne možeš danas da se s njim pajtos, a sutra da mu se ne javljaš više na telefon. Nema šanse. E, to je to. I, mislim, ono će zato da ga je bilo, poštoješ bar u zato ih je bilo lako nagovoriti. Jer su bili ljuti i sujetni, a on to nije znao. On mislio da je to otkrčiš. Sad je to neki biznismen, pa će i dalje da šeni. Sad će da šeni, sad će taj da šeni dalje ceo život dok nešto ne završi, ili je neki mali sa političkim ambicijama, pa će da trčkara ne veze da ga ponižaš. Ne može to, sa kriminalcijama ne može. Oni imaju svoj ponos, vrlo sujetni, oni ubijaju za, ne samo za šamar. I za 200 eura i za pogled ili za pogled. Ženske. Za pogled. Ne, čak pogled njemu koji mu se ne sviđa, jer pogled je u prirodnom svetu među životinjama poziv na borbu. Ako je taj pogled malo više drzak, u ono vreme se i gledalo strašno. Tad nije bilo... To je bilo šta me gledaš. To je bilo šta me gledaš i ko je jači, jel da je taj obori, taj zadrži pogled, a onaj slabiji obori oči i time priznaje. I to se samo posle prebaci na viši nivo i više nije priča iz bioskopa, nego priča... Tako je bilo, kao što znaš, i u odelenju, ali i u najstrašnijim diskotekama uvek je bilo šta me gledaš i onaj koji gleda i pred kim obaraju oči, bio on Arkan ili, ne znam, Ljubav Zemunac, taj glavni. Nije bilo potrebe da se nosi pištolj, naprosto pogled je bio strašno. Bili su tada pajseri, onda... Šrafcigeri, noževi i slične stvari, bokseri, jel? Od bicikla onaj... Nije bilo bezbol palica, nismo znali za bezbol. Bezbolne palice. Ali svi su bili pomalo mangupi u tom vremenu. To je lepota tog vremena, svi su bili pomalo mangupi, a opet su svi učili nešto kod kuće, dođu i bila dobra deca. I kakve veze ima priča to sa terorizmom koji smo počeli? Ima, jer to negde živeti u svetu nasilja, kao što je bio Novi Beograd u to vreme, sa mnogo sitnog kriminala i mnogo nasilničkog ponašanja, je stvorilo meni tu lakoću razumevanja fenomena terorizma, nasilja i bilo što. Ja sam zapravo doktorirao na fenomenu nasilja. I meni je to bilo, ja kažem, bilo mi je dosadno da radim neko samoupravljanje delegatski. To je bilo lako. Ono vreme je doktorirati na... Dragane, možete mi pobegnuo pitanje jako bitno tu. To su deca uglavnom vojnih lica i policajaca. Tako je. Zašto ta vrsta dece i zašto su baš tu decu najviše regrutovali poslije za rad, za razne službe i da ubijaju po Evropi? Pa ja mislim da su oni prosto bili pripremljeni za to. Zato što su, prvo, službe su uvek hvatale na patriotizam. To je najjeftinije, ništa te ne plati, pričati o patriotizmu, ti se osjećaš dobro i tako dalje. To je. Ti radiš veliku stvar za svoju državu. Onda su hvatali one koji su, kao ti ili ja, imali nekog grešnika u porodici. Ja sam imao porodicu veliku u Engleskoj, što je bilo jako sumnjivo. Moji nisu bili četnici, ali su bili predatna bogataška porodica. Dovoljno da su bili gospoda. I morali su da pobegnu, jel da, i to je bila krivica. Čim živiš tamo i nećeš živiš ovde, to je bila velika krivica, kao i tebi što se desilo zbog informbirova sa ocem. I znači, to je druga kategorija iz koje su uzimali. Treća kategorija su avanturisti, deca kriminalci, a na Novom Beogradu je bilo mnogo dece vojnih lica, pa Jarkan je bio dete vojnog lica. I sve to kad se pogleda, sve su to manje više deca vojnog lica. Onda mentalitet. Deca iz dinarskih krajeva koje su došli iz Beograda. Uzmimo i taj faktor. Crnogorci, Ličani, Hercegovci, Bosanci, sve su imali su osjećaj da oni su bili malo drčniji nego drugi. Ja sam siguran kada bi se napravila lična karta beogradskog kriminala, da ovi koji su bili malo skloniji nasilju i poznati kao mangupi, da su uglavnom iz tih krajeva. To je verovatno, znači, mentalitet. Tako da ja nikada nisam bio sklon da imam samo jedan razlog za objašnjenje. Ne volim to, kako se kaže u nauci, monokauzalna objašnjenja, jednouzročna. Znači, postoji puno razloga zašto se to radilo, ali to je bio i sumrak savezne službe.
Zato što su deca raznih funkcionera trpala u saveznu službu, zato što su savezna služba je postala mesto gde su se ne samo muška, nego i ženska deca trpala zbog plata. Posle 45. tu su bili ljudi koji su bili odani revoluciji, koji su bili spremni da ubiju nizašta, koji imaju neku poginu u ratu, imali su i motive. Obračun sa migracijom je bio je neka vrsta rata. Da, ljutili su se u Hrvatskoj kada sam ja u knjizi Terorizam pominjao NDH i Ustaše, ali oni su bili teroristi. Ubili su ambasadora Rolovića, ubili su konzula Zdovca, ubili su gomilu naših građana. To je čist terorizam, zato što su mrzeli komunizam i Jugoslaviju. I oni se ne mogu preskočiti u istoriji terorizma. Ja sam rekao njihovom vojnom atašeu, kad me je pitao molećivo, pa zašto opet? Pa rekao, to je nemoguće pisati o terorizmu, desničarskom terorizmu, ne pomenuti Ustaše i sve te pokrete koji su izrasli iz Ustaštva. Iako je, na primjer, malo poznato je da je VMRO ubio između dva rata mnogo više Srba nego Ustaše. Pa da njihovi ubice ubio i kralja. Mi to stalno gledamo kao Makedonci, nacionalisti, to je ništa, oni su smešni. Oni su ubili kralja, tako, Aleksandra. Ubili su kralja Aleksandra, ubio Makedonac, nije ubio Bugarin, kao što smo mi učili u školama, ono radi iz Bratstva jedinstva, nego ubio Makedonac, nacionalista. I ako i uopšte Makedonac, ako se on, Makedonac... Ako postoje, dobro, ne govorimo. Da, nećemo o tome, ali u principu, prosto jedan jak doživljaj toga vremena, razumevanje tih fenomena je uticao na mene da meni bilo dosadno, smešno, a rekao ki nisam ni verovao u samoupravljanje. Ne, nisam ja bio protivnik da bi se borio protiv toga. No, prosto mi je bilo nezanimljivo to i dosadno i sve te stvari koje su... Bilo je lako doktorirati na tim temama. Međutim, ja sam hteo nešto novo. I onda sam otišao u Nemačku, u Heidelberg, jer Nemci, ko se razume u silu, ako ne Nemci? Ovde niko nije se time bavio, socijalizam nije priznavao nasilje. Do skora ni u Rusiji, odnosno u Sovjetskom savezu, se nasilje nije priznavao. To je naprosto bilo nešto što je iščezlo iz socijalističkog društva. Ali tako buknulo, zato i buknulo tako. Ja sam otišao u Nemačku i neminovno baveći se nasiljem uopšte, kao odnosom među ljudima, fenomenima moći, vlasti, upotrebe sile, uopšte nasiljem. Ja sam, naravno, obrađivao i terorizam. I meni je to vremenom, nisam nikad htio da se bavim terorizmom srpskih organizacija, naših domaćih organizacija. Pa nisam se bavio ni tim ustaškim organizacijama, možda imam jedan oveći rad na tu temu. Nisam htio da se bavim tim, naprosto upravo zato da ne bih ušao u ovu klopku, da ne bi počele službe suviše da me koriste u tom smislu i da kažu, e, ti se baviš sa time, ti nam trebaš, ajde ideš ovamo ili onamo. Samo tvoj pogled i pošalji na dve strane da ostane zabeleženo. Jeste. Znači, ja sam se bavio levičarskim terorizmom u to vreme, bavio sam se time i to je bilo i meni interesantno otkud, kako, ta i bavio sam nešto što se nije ni u Evropi niko bavio, odnosno u to vreme mafije i crveni brigada. Izvini, si Carlosa upoznao kada je bio ovde uhapšen? Ne, nisam imao nikakve kontakte sa Carlosom, sreo sam neke druge teroriste i uhapšene i to, jer to nije uopšte tako teško. Ali Carlos je naprosto bio deo našeg socijalističkog, priča o Carlosu, deo našeg socijalističkog odnosa prema trećem svetu. I mi smo tu jako ličili na Sovjetski savez u spoljnoj politici, što smo podržavali te siromašne zemlje Afrike, Latinske Amerike i njihovu borbu, kako smo mi to govorili, revolucionarnu borbu protiv imperializma. Tu se nismo mnogo razlikovali. Mi jesmo na unutrašnjem planu doneli ljudima slobode, kada je reč o bivšoj Jugoslaviji, ali na spoljnom političkom to nesvrstavanje je zapravo bila jedna varijanta, nije to bilo mnogo daleko od Sovjetskog saveza, jedna varijanta socijalističke spoljne politike, kako je gajio Sovjetski savez, samo sa naglaskom, Tito je bio pametan, pokupio sirotinju oko sebe. Ja sam stalno razmišljao, za kako je on to uspeo, da li je toliko lep? Pa nije lep. Da li je bio visok, pa plave oči? Pa nije. Nije bio visok. Kako je on to skupio? Da sam shvatio jednom u Africi, kad sam počeo da putujem po tim zemljama, onda mi je rekao jedan važan čovek toga vremena, kaže, ali vi ste bili atomska sila. I ja tog trenutka shvatim nešto što dan danas ljudi ne povezuju sa našim krahom koji se nedavno desio kada reče Jugoslaviji, a to je da niko nikada nije napao, Vanja, nijednu zemlju koja ima ikakve nuklearne potencijale. Mi smo imali nuklearku Krško, imali smo Vinču, imali smo program koji je kao uvek svi kažu miroljubiv, jel da? Ali za te nesvrstane zemlje,
Za tu sirotinju. Mi smo bili jedina zemlja koja je htjela s njima, a imala je nešto. To je kao na utakmici kad se klinci dođu na utakmicu pa se okupljaju oko onoga koji je po na utoku. Tako po na utoku svi oko njega. Nije važno on najjači, najpametniji, najlepši, nego ima nešto. Znači, bilo je mi smo imali nešto i to je to. I mogu da vam kažem, dok smo bili na listi zemalja koje su imale nuklearni potencijal, niko nije bio lud da nas čačka, pa evo Amerikanci škrguću zubima oko Severne Koreje, ali ne napadaju. Jer ovi imaju gomilu nekakvih raketa. Nešto što može da se diriguje, što bi ovi rekli bi, da teleprompt. Većina bi bučnula u vodu ispred Kalifornije, ali bi nešto popadalo po Kaliforniji. Ali, i što je najgore, niko ne zna gde. Malo vremena još imamo, hteo sam, da li postoji strah kada reče o terorizmu i velikom broju izbjeglica koje prolaze ovdje? Je li strah opravdan? Kada je reč o ovom savremenom terorizmu, ja, ono što smo rekli, upornost, recimo, meni trebalo 10 godina da ubedim Amerikance da sa Kosova ili iz Bosne i tako dalje im preti određena opasnost. To ima i te kako veze sa ovim pitanjem i sa ovom opasnošću. Zašto? Zato što oni kažu, pa dobro, mi smo ih oslobodili, mi smo im pomogli, oni su zahvalni. Da, ali jedan mali procenat nije. Pa dobro, to je par stotina, par hiljada. Pa da, dobro, ali bilo kreće. 20 je bilo dovoljno da vam polupa New York i Washington. Terorizam je pričao malim brojevima, to je elitistički fenomen. Ne treba puno ljudi, neka je dovoljan jedan. Mali videli broj, smo, velika šteta. Videli smo što je uradio Breivik, jel da je? Da, da. Može jedan čovjek da izvrši terorički akt. Bliski istok, ovo sad sve što događa se iz nekoliko razloga. Jedan je da je treći svet, ono Afrika, naglo povećao broj stanovnika. To se nekoliko puta, što kažu, uvećao taj broj stanovnika, skoro se udesetostručio taj broj u nekim regionima sveta. A razlog za to u Africi jeste što je Afrika se islamizira, Afrika napušta masovno hrišćanstvo, to je religija mrskih, belih osvajača koji su doneli silom i tu je svega 100 godina, nije uhvatila koren. Islam za Afriku je privlačan iz razloga koji bi nama mogli biti skoro smešni, a to je, na primjer, vizija raja u kojoj ima mnogo hrane, vode. Ono u zemljama gde nema. Ljudi umiru od gladi, to je jako bitno. Nama ovde koji bacamo hranu, to nije najbitnije, niti bi ovde iko ikada ušao, prihvatio islam zbog hrane u raju. Ali tamo gde je deca, gledate kako vam deca umiru bez vode ili hrane, tamo je to ozbiljan razlog da se uđe. Zatim, još neki razloga, uglavnom, cela gornja polovina Afrike je već islamiziranja manje više. Vi imate da su neke zemljice poput Nigerije, kad govorimo o stanovništvu, sad Nigerija ima 10 miliona stanovnika više nego i više Rusija. I više protestanata nego Nemačka. Isto vremena. Gde je nastao protestantizam. I tu je naravno Boko Haram, organizacija. Da. Šta znači Boko Haram? Boko je buk, knjiga, Biblija. Haram, to i mi kažemo, haranga bilo, proklet. Prokleta Biblija. Prokleta Biblija. Na osnovu otpora, mržnje prema toj knjizi nastao je Boko Haram. I ista danas, stvar i sa koptima. Pogledajte, 1,2 milijarde ima samo Afrika. To je prvi razlog za te migracije. Objektivni razlog. Sirotinja nema gde. Afrika je još siromašnija nego što je bila. Sahara je veća nego što je bila. Kad smo bili deca, obećavali su da će to biti sve kao Vojvodina, jel da? Sad Vojvodina počinje da liči na Saharu. Znači, ima nešto, ostalo su ta dva imena samo obrnuti. Da, samo se nešto. Ali Sahara se uvećava, glad se uvećava. Čovečanstvo nikada nije više proizvodilo hrane, a nikada nije bilo više gladnih. Jer su uvećava broj stanovnika i tako je kroz celu istoriju. Onda imamo jako veliki broj ratova na Bliskom istoku. Ranije ponegde neki rat, pa se onda ljudi izliju kao reka iz korita u susedne zemlje. Sad ima mnogo ratova, gde god mrdnete, hoćete bežite iz Sirije, u Iraku, rat, odete u Tursku, tamo Kurdi se ubili s Turcima. Iz jednog, tog izlivanja ima i sada. Kod nas kažu zašto ne idu susedne zemlje. Idu, ali su i te zemlje ili u ratu sa njihovom zemljom. Tako da, to je drugi razlog. Treći razlog je socijalni inženjering. Znači, ovo što ljudi pričaju da se mogu podići izbjeglice i usmeriti, ima i u tome istine. Znači, u sve ove tri stvari ima određen istinu. Mi smo videli kako su bili podignuti Albanci u vreme bombardovanja ovako i da je pola miliona ljudi koračalo, glumilo izbjeglice. Ali su u tom trenutku bili izbjeglice, pa makar i veštački ili po dogovorno izazvane izbjeglištvo, ipak izbjeglištvo. Ipak je to migracija. Prema tome, mi smo videli da i Albanci kreću u organizovan pre godinu dana u velikim talasima ka Nemačkoj, što liči na generalnu probu za ovo što će događati. Ali sad imamo jedan vrlo zanimljiv put preko Turske,
koja je do duše primila jako veliki broj migranata. Međutim, iz Turske oni svi kreću ka Nemačkoj. I Nemce, njihove obaveštene službe i uopšte Nemce, jako muči to. Zašto svi idu baš ka Nemačkoj? Što se tiče terorizma, ja mogu da kažem, s jedne strane, pošteno govoreći, svi ti muškarci koji prolaze stari od 15 godina su držali najverovatnije oružje u rukama. Zašto? To je patrijarhalni mentalitet, tamo su građanski ratovi, ne može... Pozove, to je kao u Crnoj Gori. Ako se bori cela Crna Gora, ako je tamo rat, ne može momak od 15 godina sede kući i da plete čarape. Nema šanse. Znači, mora da ide s ocem, sa bratom, pa makar... Koliko je opasnost ako on zadojan time da će se nastaviti i ova priča o spavačima? 1% hoće. Ali oni trenutno, znači s jedne strane oni su svi držali oružje u rukama, drugo oni su uglavnom pripadali formacijama koje su izgubile rat na terenu, jer tamo je bilo mnogo tih formacija. E sad ne mogu ni više niko od Islamske države, niko od Asada, niko od Četnika, niko od Partizana, znači sad oni beže nekim svojim putem i od jednih i od drugih, ima naravno tu i tih socijalnih i ekonomskih momenata mnogo, ali mi njima nismo meta. Mi bi njima postali meta tek kako oni ostanu ovde. Kad se oni slegnu negde, kad se taj talas izbjeglica slegne u Nemačku, tad će 1% da se aktivira, ne zato što je to nešto naručeno, kao što misle teoretičari zavera, nego što je to prirodno. Da iz tog velikog broja ljudi siromašni osete paru, osete neki avanturistički poziv, ideologiziraju se, verski su fanatici, ima puno razloga za terorizam. I zaboravljan onaj prvi impuls i razmišljaj. Znači, terorizam ovde nije, u ovom trenutku, nije pretnja, ali ako ostanu ovde, oni ovde neće imati... Uslove baš tako. Neće imati socijalnu pomoć. Mi nemamo para za socijalnu pomoć. Neće moći da dobiju te jeftine poslove. I neće imati ono što su očekivali, dakle, blagostanje koje bi imali u Nemačkoj. Šta će? Jedan deo će da se veže za trgovce drogom, to su ovi iz Afganistana. Njima je to najlakše, jer Afganistan proizvodi na hiljade tona droge, heroina, i prirodno je da se taj balkanski put koji se malo ugasio ponovo aktivira, ono što kažu stara dobra ruta. Onda imamo, naravno, tu i obaveštene službe raznih zemalja koje će se potruditi da tu se neko zlo napravi, ali, znate, mislim, mene interesuje jedna stvar. Zašto oni kad dođu u Tursku? Zašto ih Turci usmeravaju ka Nemačkoj? Pogledajte, desno je Azerbejdžan, jedna vrlo bogata islamska sredina sa ogromnom praznom teritorijom. Njih bi oni dočekali kao braću. Prebogati su. Baku, nafta, sve tu. Znate, mislim, bogati, kulturan, civilizacijski bi ih uzdigli. Ne bi ih niko ni zaustavljao, ni tukao kao u Mađarskoj, šta ja znam. Tako da, tu Nemačka treba da razmišlja. Turska je, u stvari, ključ. Turska je ključ. Mi smo samo hodnik. Mi smo hodnik u kome, nažalost, mogu da ljudi čekaju. Možda postanemo hodnik čekaonica. To ne bi valjalo. Ovako. Došli smo u kraju emisije. Ja volim gostima da... Hvala ti veliko što si bio u emisiji. Hvala te, Ivanje. Mislim da smo te upoznali na jedan drugačiji način. Da, verovatno. Ja volim da poklonim ljudima knjige. Ovo je nova knjiga Tesina pošiljka, ali je priča o Narodnoj biblioteci. Ima dosta ovoga o čemu su pričali danas, o otkrivanju, o tome koliko ne poznajemo svoju istoriju i koliko robujemo nečemu što nam je nametnuto. Recimo, priče ovde, mi smo u udžbenicama svim piše da je biblioteka srušena i izgorelo 500.000 knjiga, najznačajniji istorijski spisi. Međutim, kad se pogledaju svi zapisnici i ostalo, shvatimo da su Nemci uglavnom topljačke, se to nalazi po raznim bibliotekama u Nemačkoj ili Austriji. Ali, naravno, to je samo deo jedne trilerske priče. Ja ti poklonim tu knjigu i želim ti poklonim knjigu oko toga, zato što to roman u stvari o Novom Beogradu i o deci koja su tamo odrastala, deci golotočana, a je preko njihova priča o njima, priča o vama koji ste se s nama družili. Pa evo, hvala, ja ću da komentarišem ove knjige. Prvo, ti si jedan sjajan autor, čovek koji ume jako lepo da govori, koji je u najboljem smislu žovijalan, čovek koji ima... Pa dobro, devetu smo završili. Da, završili smo devetu, morali smo da postanemo kvalitetni pod uticajem sredine. Tako da si napisao 30 knjige, ja ću ovo da sa zadovoljstvom čitam, naravno što ovo o Tesli, zato što sam ja napisao jednu televizijsku, napisao mi i snimljena televizijska emisija o Tesli u trajanju jedno pola sata, zove se Rodoljublje Nikole Tesle za RTS, to na konkursu sam se prijavio i napisao i istražio, kad je reč o Tesli, da ne zaboravimo da su i teroristi Aum Shinrikyo sekte iz Japana dolazile i tražile te njegove zrake smrti, vrteli se oko onog muzeja,
Da, sad ovo samo ljudi... A pošto muzej nikad nije otvoren bio, naši muzeji nisu obično otvoreni. Šalom na stranu, knjiga je odlična i hvala mnogo na knjizi. Ovo oko, pošto se ja bavim i pored terorizma i istorijom političkih ideja u Srba, imam i o njegovim političkim idejama. Bio je veliki patriota i ujedno veliki jugosloven, što je moguće, to je bio Skeblić i tako dalje. Moram da kažem da su i ove naše migracije koje su na neki način uzrokovane političkim dešavanjima, kao što je bio informbirao, pa one selidbe koje su pravili komunisti prema iz nekih krajeva u Vojvodinu, da. I tako dalje, naše neke selidbe. Lako ima bezvoznog reda, je li tako? Pa migracije Čarnovića, to su sve bile seobe i nas su dočekivali pomalo, jel da je onako grubo. Prvo piše izbjeglice, izbjeglice, pa posle izbjeglice, izbjeglice. To tako ide. Jeste. Mađari ne bi trebali da budu tako surovi, pa i oni su migranti, svi su migranti, i oni su došli iz Azije, a i mi smo došli u Mađarsku, a i mi smo došli sa Karpata. Svi smo od nekud. Svi smo mi deca nekih starih, prastarih migranata. I ako bih hteo da završim ovu odista meni dragu emisiju, bit će mi vrlo draga uspomena među tim silnim koje smo snimali u životu i ti i ja, ali nikad zajedno. Biće mi drago da, eto, da se setim nečega, ono što zrači iz tebe, iz ove emisije, ti uvek uvažavaš čoveka. I to je ono što nedostaje Srbiji, kada bismo mi ovde uvažavali jedni druge malo više. A ja sam ipak prosvetitelj, šta da radim kad sam u prosveti, kad radim. Kad bismo više uvažavali jedni druge, Vanja, kao ljudi, sve bi bilo bolje. Ajde da probamo, ja sam to govorio studentima, probaj da ga uvažavaš. On će u početku da se čudi, misliće da ga se plašiš. Pa će onda misliti da hoćeš da mu pozajmiš par. Da uzmeš od njega par. Pa onda će da shvati da nije ni jedno ni drugo. Pa će početi da mu prija to što ga uvažavaš. Pa neće moći bez tvog uvažavanja. Pa će on početi tebe da uvaža. Put do bilo čega dobrog je dugačak. Ovo zapamtite. Ali put je dugačak, tako da uvažavate i Vanju i njegovu emisiju. Ali to je put strpljenja, to je put ubeđivanja, jednako kao što sam ubeđivao Amerikance 10 godina i na kraju došao do toga da predajem u NATO. Bilo šta što sam radio, radio sam dugo, uporno, strpljivo i uz uvažavanje okolnosti, uvažavanje ljudi, bilo čega. Mislim da samo takve radnje, takvi postupci mogu da spasu ove generacije koje su pred nama. Ovo je bila tačka. Zapamtite ovo što je rekao profesor Dragan Simeunović, moj gost u emisiji Reči više. Neka to ostane možda ovako, da mladi ljudi možda treba da rade na sebi i na drugima i da se duhovno uzdižu. Radeći strpljivo, polako, kamen po kamen, da bi postali Vanja Bulić. I Dragan Simeunović, hvala. Hvala ti još jednom. Pošto gledali se, bila emisija Reči više, naredni put neki, nadam se, isto ovako interesantan gost. Poštovani gledalci, dobar dan, dobro večer, dobro jutro, zavisi u kojem nas delu sveta gledate. Ja sam Vanja Bulić, emisija Reči više. Moj gost, doktor Dragan Simeunović, profesor Fakulteta političkih nauka i još mnogo toga. Kad se kaže još mnogo toga, šta bi moglo da se nabroje da se gledalci uplaše? Ništa zapravo što se tiče straha, nema razloga. Možda bude zanimljivo da... Ja nisam hteo da budem klasičan naučnik. Profesor, kad sam bio mali, uvijek sam bio rastrgnut između dve stvari. Jedna je, pošto sam odrastao na Novom Beogradu, koji je bio ambijent, koji je bio... Novi Beograd je bio avantura i odrastanje je bilo... Imoći detinjstvo Tom Sawyera. Jeste, odrastanje je bilo avantura. Ja sam odrastao u 6 kaplara, gde je bilo jedna vrsta ostrva u tom trenutku. I ostrvo na ostrvu? Ili ovaj Beograd rastao na pesku? Na pesku i oko njega pesak i do opštine ništa, sadašnje, a i opština nikla, u stvari, kasnije. I onda je to odrastanje bilo specifično, kao u nekim getima, ali istovremeno peške se prelazilo do Terazija, preko mosta. To je bilo prosto formiranje ličnosti u tim godinama, nekim 60-im, 70-im, kao dete ili kao mladić. Na Novom Beogradu je odista bilo nešto specifično. I kad sam počeo da studiram i kad sam završio, također nisam bio siguran, upisao sam i pravo i političke nauke. Jer celo moje odelenje iz 9. Beogradske gimnazije upisalo pravo, ali to je bilo pretežno žensko odelenje, društveni smer, pa zbog odelenja, zbog drugova, drugarica sam upisao prava, a političke nauke je bilo nešto novo, bilo je drugačije, bilo je interesantno.
I kasnije, kada mi se ukazala šansa da budem nastavnik, odnosno asistent na fakultetu, ja nisam hteo ni po izboru teme, ni po načinu života da budem klasičan profesor koji samo ide u biblioteku, čita, dobije brzo dioptriju, naočar i sve ostalo, što nije strašno. Ali... I nadimak, je li imaš nadimak na fakultetu? Pa studenti onako generacijski, par generacija ili zovu Simke, pa pojave se ljudi sa sličnim prezimom, pa onda i njih zovu tako. Ili ti nadimci su zapravo više generacijska slika, duh par generacija. Kako su te osjetili i prepoznali, u stvari, po tome ti daju nadimak? Da. Svojevremeno, kada sam bio vrlo mlad, bio sam i mršav, i onda su, a nosio sam bradu, a Dragan Veselinov je predavao u to vreme, moj dragi kolega predavao je ekonomiju, njega su zvali Marks zbog brade, a mene su zvali zbog izgleda Isus. Ali to je kratko bilo, jedno dve godine. To se danas, na primjer, ne seća. Ne sećaju se studenti tih generacija. Tako da je, dakle, ta neka vrsta razapetosti uslovila kod mene između tog jednog socijalnog okruženja i realnosti kakva je bila, a ona se na Novom Beogradu odlično prepoznavala. Znaš šta sam u stvari, da li si u tom, da ti su mogli prepoznaš sebe, ćeš biti stručnjak recimo za terorizam, neko koga pitaju uvek kada je reč o terorizmu, da li si tada mogao sebe da prepoznaš ili si bio nešto drugo, to dečak? Ne, nisam mogao da prepostavim. Bio sam uvek sklon čitanju knjige. Dao sam neki moj prvi intervju, taj takozvani wunderkind intervju u četvrtoj godini. Umeo sam da čitam, pišem latinicu, ćirilicu u četvrtoj. I to mi je bilo suđeno da budem vezan za medije od te četvrte godine, pa ovamo i u srednjoj školi i naprosto u srednjoj školi me angažovao Jokić, jedan vrlo popularan leditelj toga vremena, za pravi dugometražni film. Pa sam ja opet nekako, stalno su me htele i kamere i mediji, pa kad sam trenirao sport, boks u Radničkom, što je u ono vreme bilo normalno, a sad zvuči nenormalno, u to vreme opet bila neka reklama, Zelengora je snimala reklamu za svoje trenerke. Danas Zelengora ne postoji. Opet sam ja izabran i onda sam bio u onom čuvenom filmskom žurnalu, što današnje generacije nemaju pojma šta je, a tada je to bila kultna stvar. Dođeš u bioskop, gledaš žurnal. Pa kakvi žurnal, je bio važniji od filma. Ali počinje da je Tito bio što je otvorio, zatvorio, poslao telegram, primio. I biti zajedno s Titom u žurnalu, to nije bilo uopšte malo. Ajde se vratimo na Jokića, jedna interesantna ličnost. Zaista interesantna. Veliki reditelj kome tadašnji režim nije dao šansu da snimi film. Film je bio prosto preteča onih serija koja će kasnije biti jako popularne, kao Grlom u jagode. To je bila jedna lepa, topla priča o životu mladih u Beogradu. O jednom običnom životu, ne kriminalci sasvim, nego mangupi. Mangupi, ono, prosto duh Beograda, jedan urbani film i Jokić je u tom trenutku imao sve nagrade moguće iz dokumentarnih filma, radio emisije. I Duna Film je trebalo to da snimi, odličan snimatelj je angažovan, koji, osjećam se, za neke scene išao čak u Makedoniju da snimi Behar, što pokazuje i njegov zanos u to vreme i sve. Pokojni Alija, odnosno Ali Grudić, veliki glumac, Slobodan, je trebao da tumači jednu glavnu ulogu, kao i Seka Sabljić. Međutim, film se naprosto nije dopao onim čuvenim komisijama koje su tad sekle crni talas. Ja sam trenirao tada boks i prosto bilo je ono da budem neka vrsta sebe, da budem običan, nestašan dečak sa beogradskog asfalta, koji je bio simpatičan sa tim štosevima. Recimo, sećam se, u filmu ima tako jedan štos da u Knez Mihajlovoj gužva, par dečaka čučne i onda svi počnu da oko njih se skupljaju prolaznici, stvori se ogromna gužva, a na kraju kamera ulazi i na kraju snimi jedno obično dugme. Dakle, mislim, bilo je ti simpatični. Kad ste pomenuli, dakle, gospodin Jokić, on je prvi u naš film uveo golo žensko telo, Milju Vojanović sa Pavlom Nikom. Oboje nove građane. Da. Mislim da je to bio film koji bi mogao da bude ono hit u tom vremenu, ali naprosto ta vrsta, rekli su da je to samo, da je to tako, eto, kao Grlom u jagode da ste imali u malom. I meni se ništa nije desilo. Ja sam, samo se sećam jedne stvari. Tada je bio neki časopis Mladost za omladinu i svi ti naturščici koji su bili angažovani,
Sećam se, snimali smo neke scene na gore na Tvrđavi, u Zemunskoj. To je bilo interesantno, jel da, na ovaj kuli. Gardoš. Ja sam morao za te potrebe, pošto nisam nikad pušio cigare, ali morao sam za potrebe filma da naučim da baratam cigarom, tako da je prebacim, da je stavim opušak unutra i da je vratim. To je bilo u tom vremenu... Kao u francuskim filmima. Kao u francuskim filmima. To sam morao i to sam baš izveo uz pomoć Aligrudića, to mi je jako dobro išlo. Mogao sam budem odličan pušač. Ali nisam postao. Jer si bar ono lulaš danas, nisam. Ne, profesori, ne, nešto, da, to je statusni simbol pomalo. Ali ovo je interesantno, kad si pomenuo svoju gimnaziju, to je 9. Beogradska i uhvatio si deo ove školovane sa Zoranom Đinđićem, vi ste generacija. To je kultna gimnazija, Zoran Đinđić je samo jedan od velikih likova, jedan od velikih likova je Vanja Bulić. Da, ja sam bio u toj školi. Tu je puno uglednih ljudi završao 9. Ona je bila jako stroga, kao što obojica znamo. Da, da. Te starije generacije, mislim, tvoje su još gore prošle. Jeste, direktor Velja Milošović stane i gleda dužinu kosica. Je bio prosto čovek koji je bio jako strog, jer je bio upravnik zatvora. Pa je doneo sa sobom patrijarhalni crnogorski mentalitet. Pa je došao na pravo mesto. Gimnaziju su, kao što znamo, u ono vreme zvali Bastilja. Jeste, da. Ona je, zahvaljujući njemu i tom imidžu koji je stvorena, već decenijama od tog vremena, od 60-ih do danas, sve vreme ili najbolja ili druga. Ona nikad nije bila treća po kvalitetu, znači sve vreme se držala kao najbolja ili druga, ali ja sam nedavno, prilikom prostora gimnazije, pogledao, bili smo zajedno, i pogledao sam neke papire, neke statistike, procenat đaka koji je padao na popravni, vrlo dobrih, pa i odličnih, je nezamisliv danas. Zamislite vi u ono vreme, đak koji je vrlo dobar ili odličan, pada na popravni, ima normalno jedan ili... To je danas nezamislivo. Danas se namesti, naravno. Ne, danas se sve to lako prolazi, danas se gleda da se ugađaju ocene roditeljima, nije važno znanje, a tada je bio akcenat na znanju i bila je disciplina i... Ono što je Zorana Đinđića učinilo drugačijim odmah, jeste, on nije završio celu devetu, tu su razne su napisane i knjige o njemu i mnogo se pričalo, stvoren je kult ličnosti, ali mnogo neistine o Zoranu Đinđiću ispričano i najsmešnije je kad pričaju neki ljudi, ima ih i sa mog fakulteta, kako su bili prijatelji s njim. Zoran je bio vrlo specifičan, on zapravo nije imao prijatelje, on je bio čovjek koji ima mnogo poznanika, ja ne verujem da on imao jednog pravog prijatelja, imao je jednu emotivnu distancu prema ljudima, ali je bio veoma pametan. Bio veoma pametan i po meni, kada bih rekao šta bi bilo najbolje da je bio, bio bi odličan profesor. Bio bi odličan profesor, on je to i voleo. Naravno, profesor filozofije. U tom trenutku, kad je on je završio u stvari samo dva razreda gimnazije, mi nismo bili generacija, on je 52. ja sam 53. godište, pošao sam ranije u školu zbog tog wunderkind intervjua i tako, bilo mi je u prvom razredu jako dosadno. Zoran je tu te dve godine prosto proleteo kroz gimnaziju. On, ne zbog pameti, on njegova glavna osobina, mnogo je pametnih ljudi oko nas. Kad se okrenu, pa ko nije pametan? Većina ljudi su pametni. Zapravo, oni koji nisu pametni su retki. Njima se rugamo jer su drugačiji. On je imao neku vrstu socijalne inteligencije. On nije poštovao autoritete, ali na jedan način koji je bio za njega specifičan. Recimo, on je odmah bio sa nastavnicima na ti, što je meni dan danas nezamislivo. Ja kad sam pre par godina video mog veoma starog profesora matematike, koga smo zvali Nuša, kako stoji na nekoj autobuskoj stanici kod Bežanijske kose i prepoznan ga, jer je bio vrlo specifičan, ja ga nisam video, što kažu, decenijama, ali ja sam imao osjećaj isti kao u gimnaziji, onda ja sam se njemu obratio sa vi s poštovanjem i pitao ga da ga povezem. Ja sam znao da on mene ne može da se seti, ali ja sam hteo da budem ljubazan, da nešto učinim, i naravno sve na vi. Ja sam se ponašao kao da sutra ujutru imam pismeni iz matematike, vrlo pažljivo i vrlo onako, što kažu, dirljivo prema njemu. On je naravno odbio, rekao je ne. Ja sam rekao, ja sam vaš đak. Kaže, ne, ako ste đak, ne. A meni se to dopalo više nego da sam ga vozio. Kaže, ako ste đak, ne. Znači, kao, hoćeš neku privilegiju. Bojim se da ne pobegne emisija, a pomenuli smo onaj terorizam. Prvo, ovo je deo tvojih knjiga ovde. Nisam hteo da stavim sve, pošto se ne bi videli.
To bi bio mali problem. Ali jako interesantno, postoji jedna knjiga koja isto vreme je objavljena ovako. NATO je objavio na kineskom i u Rusiji. Čisti čovjek, NATO, kineski ili ruski? Ili si američki pa se ubacio ovo sve tri? Pretpostavljam da to prati celog života. Znate šta, Srbi su narod koji strašno voli obaveštene službe i obaveštene priče. I Srbi strašno... etikete, obaška. I etikete. I Srbi imaju strašnu potrebu, to je Duško Kovačević lepo po, u onom jednu, u svom komadu. Balkanski špijun. Ma ne, u više komada, ali ima jedan taj komad kome on. Imamo strašnu potrebu da klasifikujemo ljude. Da. Svi se ponašamo kao obaveštajci, znate. Da. Imamo potrebu da klasifikujemo ljude, imamo potrebu da lepimo, imamo potrebu da otkrivamo ko za koga radi. Imamo potrebu da radimo, imamo potrebu radi. I da radimo za razne službe. I strašno volimo da kažemo on je američki, on je ruski čovjek, on je, znate, mislim, ja sam mnogo putovao i u ono vreme je bilo putovanja kao asistent, kad putujete negde pa se zadržite mjesec dana, odmah kažu, a on je njihov čovjek. Ja sad, pošto sam išao recimo u neku Grčku, on kaže, on je grčki čovjek, to je smiješno da budete grčki da, čovjek. Da, koji je uticaj onda znate, grčki da, čovjek? Koja je to obaveštena služba i tako dalje. Ali hoću da vam kažem, to kod nas zapravo to je dokaz jedne kolektivne nezrelosti. Ovde bi bilo jako važno kad bi ljudi hteli, kad bi svako od nas hteo da bude ono što sam ja kao dete želeo, a odrastao sam bez oca u velikom periodu svog života, da budeš svoj čovjek. Ja mislim da najvažnije, to je moja poruka mladim ljudima, gledajte, budete svoji ljudi, da ne budete ni američki, ni ruski, ni bilo čiji. Budete svoj... A najmanje tati ni mami. Kad kažem to, ne mislim ni srpski čovjek, nego svoj čovjek. Da. Budete svoj čovjek, zato što... A onda ćeš biti i srpski čovjek, gadilo, ćeš razumeti. Gadilo mi se kad sam bio asistent, tada su u tom vreme vladali komunisti. Komunisti mi su, nisu nešto posebno smetali, ja nisu mi se ni dopadali, ja sam video to jedno foliranje. Jeste njima smetalo? Pa ja sam s obzirom na neki moj pedigre, da mi je pola familije bilo u inostranstvu, a pola pola je bilo opet iz Partizana, pola što kažu iz građanske te sredine. Naprosto morao sam da budem na neki način nepodoban i sumnjiv, zato nikad nisam konkurisao ni za kakav CK da radim i šta ja znam. I to sam nosio kao svoj neki mali teret, ali prosto sam osjećao, nisam mrzao komunizam, samo sam vidio da je to jedna iluzija, jedna velika iluzija. I kad sam bio sam na političkom sistemu kao asistent kod Najdana Pašića, pokojnog velikog profesora, čiji unuk sad Đurić, koji se bavi Kosovom, da. I liči na njega, moram da kažem. Ja sam jednom Vinki Tomić, koja je tad bila docent, u njenom stanu na Novom Beogradu, rekao ja ne verujem u sve to, ni u samoupravljanje, ni delegatski, ona je bila šokirana. Ne zato što bi htjela da me prijavi, nego naprosto ti predaješ to. Kako ti to ne razumeš? Kako ti to ne razumeš? Kako... Ja kažem, ja ne mogu da verujem da na Šar planini sad neki polupismeni tamo radnik u nekoj zadruzi upravlja ovom državom. Neko, to meni jako je... Znaš ti kako su ježu preveli proleteri svih zemalja, ujedinite se na turski? Prvo proleter, kad pogledaš u Jakli, piše bez zemlja što nešto ništa nema fukara. To je, kaže, fukara butum vilajet ortakluk. Pa jeste. Pa zamisli da vladaju oni koji ništa nemaju i koji su maltene bez obrazovanja. Pa sve te ideologije su zapravo neka vrsta para religija, neka vrsta političkih religija i to sve, to je jedna ponuda. Sekte, ponude, pitanje ko je koliki vernik i nekad je to za poštovanje koliko ljudi... Nemoj da im pobegneš od onoga. U isto vreme ti se pojavilo. Gde si sve imao promocije knjige koja ide na kineskom, u NATO i u Rusiji? Imao sam i u Pekingu, imao sam odličnu promociju u Moskvi. To je takozvani Putinov institut, to je institut za strateške studije. Jesi vidio je Putina tamo ili je samo ne, piše? Nisam. Ili...